Zvanična uputstva iz Republičkog instituta još uvek nisu stigla u tom smislu da će se prijavljivati ljudi preko e-uprave, ali na osnovu ovog usmenog dogovora sa nacionalnim koordinatorima najbolje će biti da se pacijenti koji su i ranije godina primali, koji žele da prime, jave na vakcinalni punkt da bi zakazali vakcinaciju, ali najverovatnije će posle to da se unosi u elektronsku formu. Znači, organizacija kao i ranije, jer gledajte, mi nemamo mnogo za vakcinaciju, recimo u malim mestima, u Dimitrovgradu oko 1000, u Babušnici oko 700, Beloj Palanci oko 800, Pirot oko 3-4 hiljade. To je mali broj u odnosu na vakcinaciju protiv COVID-a, gde je dato skoro 80.000 doza. I mislim da neće biti problem da se odradi, ali da se ljudi praktično na stari način prijavljuju, da nemoguće je svi da se prijavljuju preko e-uprave, a da će biti unos vakcinacije u elektronskoj formi. Da se može da vidi i da se prati koliko je ljudi. Mislim, to je već napravljena aplikacija koja nam pomaže da možemo da pravimo izveštaje, da vidimo koliko je vakcinisano sa prvom, drugom i trećom dozom. E sad, ako je slična aplikacija i za vakcinaciju protiv gripa, to više nama zdravstvenim radnicima je od koristi da se unose podaci za vakcinisanje. A sama organizacija će ići preko domova zdravlja, tako da ćemo pustiti i tu informaciju. Kad očekujete da stignu vakcine? Pa vakcine će stići u toku ove nedelje, nezvanično, zvanično do 15. Već je stigla ova Torlakova vakcina, ali još nije distribuirana, čekaju se i ove dve. Kad budu stigle, onda će se krenuti u vakcinaciju.